Pozdrav ljudi, evo stala je kiša, napokon sunce je došlo, evo ga i mačak tu došao, sad ću da ga nahranim kad završim video. Imam tužne vesti za vas, izgubila sam na sudu, moj advokat kaže da će uložiti žalbu, tražit ćemo da se menja sudija. Krajnje, znači, neiskusna osoba, ja sam ono što sam rekla da je sudija neka klinka. Kaže mi advokat, totalno je dala nenormalno obrazloženje što se tiče razloga, odbila je sudskog veštaka, sudski veštak se ne odbija, znači to je nešto što ne može da se odbije. Kaže kao da je, ne znam šta je napisala, neko glupo obrazloženje zašto je odbila sudskog veštaka, znači kaže totalno neuko je napisala, nema veze sa zakonom, znači idemo dalje, tražit ćemo da se, žalit ćemo se naravno i tražit ćemo da se smeni, da se promeni sudija, da dođe na njeno mesto neko ko je ozbiljniji. Znači ovo je neka klinka, ja kad sam je videla ja sam znala, ona je neosnovano odbila moje svedoke, prihvatila je od babe svedoka sina i ćerku koji nisu bili tu, znači kada se kuća prodavala, meni je gospođa ta prodala kuću, oni uopšte nisu bili prisutni, oni su nakon prodaje se javili, jeli? Tako da sve to izgleda tako namešteno, naravno žalit ću se, a sada imam problem, znači veliki problem je što moram da platim sudsku taksu, znači 38.000 moram da izmislim, u roku od 8 dana moram da platim, tako da vas molim ljudi ko može da mi pomogne, da mi pošaljete donacije, da barem neki deo otplatim. Isto tako imam hrane za samo još 6 dana, eto to je od onih 185 eura što sam zaradila i dalje više nemam ništa, tako da mi je potrebna vaša pomoć, ko može da mi pomogne. Ja u ponedeljak idem u Grocku, izvadiću ono da sam nezaposlena i kako se zove, to ću isto da priložim sudi, da vidimo da li može na rate da se to plaća, jer ja sam nezaposlena i psihički sam bolesnik, tako da jedini prihod mi je ovaj YouTube koji je mali, koji meni nije dovoljan, da nema vas ja ne bi mogla da preživim ceo mesec. Tako da vas molim sve da mi pomognete koliko ko može, znači svi moji podaci su uvek ispod videa svakog u opisu dole, znači ja sam i očekivala ovakav ishod, kad sam videla sudiju, znači to je neka klinka koja je na početku karijere, koja nema pojma, verovatno je to čisto prvi posao pa će posle da se prebaci na advokaturu, uglavnom to tako bude ono. Ili je partijski dobila tu radno mesto, tako da ne daju joj neke ozbiljnije slučajeve. Tako da, eto, to je što se našem sudstvu dešava, da se iskaz, znači vrlo detaljan iskaz sudskog veštaka odbija. To je nešto neverovatno. Znači, neverovatno, čovek je sve slikao, merio sve, on je zvanično sudski veštak za to, za građevinu, lepo je rekao da se ne može bunar koristiti kao skladište za vodu, znači, oni su priznali da su sipali vodu i sve, i pored njihovog priznanja ona je dodelila u njihovu korist, to je znači nešto definitivno ili potplaćeno ili namešteno, znači to se danas radi, to je tako, ali jednostavno ja ću se žaliti, ja ću tražiti drugog sudiju zato što je ova osoba koja je bila sudija, znači nema iskustva, sve je to onako preko, čak nije htela da prihvati moje svedoke, nije htela ništa da prihvati kad sam joj rekla da predam račune od koliko je koštalo, koliko sam uvela vodu, tih 283.000, znači koliko sam ja platila uvođenje vode, ona je rekla ma ne treba, nema potrebe, znači kao da je već znala šta će da presudi, tako da eto to sam htela da vam kažem. Ajmo malo da se prošetamo po bašti,
Evo paprike, ja sam ih vratila, znači one su pale, neke sam vratila, evo tu sam gazila, vidite moje stopalo, neke sam vratila, a ova jedna ljuta je procvetala, evo ga cvetić, vidite cvetić, ova ljuta je procvetala, sad će ova da procveta, to su ljute te koje će da procvetaju. Ja mislim da su paprike mnogo, mnogo široko posađene, trebale su mnogo uže da se posade, jer one sad nemaju na što da se oslone, tako da ću morati pored svake paprike da zabodem po jedan štap i da je vežem da bi ona mogla da procveta. A paradajz, paradajz je ovde zarastao, vidite šta radi ovaj mačak ovde, šta radiš ti tu na tom? Pa šta radiš ti tu? Šta radiš ti tu? Sad ću da te nahranim, blesane jedan. Blesane jedan, blesavi. Ovaj, evo ga paradajz, znači on je dobar, izžikljao je. Ovde, ovaj se drži, sad da ne idem tamo da ne gazim. Ovaj, ajmo da vidimo šta se ovde dešava, šargarepa. Samo što nije otvorila cvetove. Znači, pogledajte koliko je ona porasla. Eto, šta od šargarepe, imaću puno semena. To je šantenej šargarepa. I treba da presadim ovaj patlidžan. Evo ga, drži se. Drži se patlidžan, tri biljkice, neka ga još malo tu, pa ćemo da ga presadimo. Ajmo da vidimo šta se tamo dešava. Ljudi, sad prolazim kroz zemlju krpelja, moram posle da se pregledam dobro. Znači, ovde sam posadila uz ogradu, sad se to ne vidi, boraniju. Znači, ima ceo red boranije. I onda sam posadila tu krastavca i posadila sam mnogo vrsta bundeva i lubenice. Tako da ćemo videti šta će biti tu. Evo ga, on se valja. Mora on u svaki kadar da upadne. Maza. Mazo. Mazo. Tako da sad se ne vidi. Kad nikne, videće se. Nići će boranija. Dobro je natopljena zemlja. Znači, ja sam pre kiše to zalivala. I naravno, padala je kiša još. Vidite njega. Šta on radi. Padala je kiša još, tako da će to nići. Ovde imam neke krtice. Šta je ovo, nemam pojma. Moram, neće one tu ići uz ogradu, verovatno, nisu do sad. Tako da, to će nići, kad bude niklo, vidjet ćemo. A za sada, šta je mačak? Šta je mačak? Njau, vidite ga šta radi. Blesan jedan, ajmo tamo da se izvučemo iz ove trave. Njau, njau, njau. Ajde, sad ću da ti dam da jedeš. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ofucan je jedan mačak pravi, pravi ulični mačak. Kupus još uvek nije se osušio, nije još uvek, čekam semenke za branje. Da vidimo kako je blitva. Blitva je dosta porasla. Znači, pogledajte koliko je porasla blitva, ona će još da poraste, sad je još mala. Vidite to tu, sad je još mala. Jel' tako mačak? Jel tako? Ajmo tamo što dalje od krpelja. Evo, moram da se pregledam da mi se nisu zakačile za noge. Ajmo. Ajde da ti dam da jedeš. Tako da, eto, ljudi, vidite ove krtice. To ću sve iz krtičnjaka ovih da prebacim tamo na paprike da ih zakopam. Tako da, eto, ništa, ljudi. Eto, završavam video, ljubim vas puno i ko može da mi pomogne, mnogo bi mi to značilo. Hvala vam svima unapred koji to urade. Javljam vam naravno šta će dalje da bude. Ljubim vas puno. Pozdrav!